Lascia sticare. Ma da Nito, nije Tražila sigurno. cigare. Sanja, vi što se mene Ne, ne. Šta je nju, nije valjda da je ona počela pušiti. Ko? Ostavi tu cigaru, Ana. Nemoj da ja Pajović sutra izvještaj podnosim. A. Otišla Ana Bebić da puši Propala, da gaju. Propala, materim cura. Cura je totalno pukla, materim. Zapalila? A ne, on ceo dan pita li ima neko tu tanku. Šta će joj? Otkud zna? Pa neće mene zapaliti, ovca jedna. Puši, mrtva ladna! Si zapalila? Je pa zapalila. Pa vidi se, Bon. Pa ne. A što to puši? Pogledaj Anu Bebić. No. Pogledaj Anu Bebić. Molim te, pogledaj Anu Bebić. Gledaj je. Malo duže. Gledaj je. Pičku, di je jebate? Šta ti? Puša je. Popizila je. Šta ti? Šta je ona normalna? Vrlo važno. Pa nije uzela drogu. E, Šime, više ne individualne nastave za nju. Ne, kako ne? Bebić se propušao, gotovo. A da, to je prva stvar koju ćete... Ajde, izađi, ajde, ajde. Luzer! Čim ladno i koje jebe. Sviđam se, ba, cigar, ne mogu ja to pušiti, puj. Dođi, Mata, dođi. O, vidi, aj, živije. Aj, pić. Čemu ono da kažem da je neko spremao? Ova bebička stali je s tom ženom. Znači, sad ide, ali časo imaju samo Vukašin. Tiša. Više nema. Sad po dva sata možemo pušati. A tako si srećan. A jel vidiš ove... Ne. Neće da mi pušači truju u prostoriju tamo gdje ja pjevam. Da me grlo otruju totalno. Narkomani. Da ne veti pušač nešto kaže i opeva, molim te. Šta? Šta? Pa šta? Kad sam u pravu... Uduvaću te. Više neću s pušačima, imam posla. Poček kupajuć. Wow. Znači, tvoja zavodnička spika je prešla od infantis zavodnička... Ne, a znam se sad kad je njen gledaju. Znam se kad je njen gledaju. E, vi ste mi stavili tekst od pjesme. Postavite koji je zabavio. Nemoj ti, Sonja, ti sve braniš, redu. Pa neću živati. Pa ne treba nikog. Mene ova cigara, Samantha, svjetski, ne bi ja to stavila u usta. Ma mora samo snimiti onaj pjesmu. Ne smiješ ići nam. Baš mi krivo zbog bebičke. Što si propušla? Ma što je uopšte tražila to? Kad počne Pajević na njegu. Znaš ti njega. Pogotovo, znaš kog će to njom biti? Nije to uopšte, nego bit će mi krivo što je ovdje počela pušta. Znači dok joj on uči, ona je propušla to. Znaš kog će to njom biti krivo? Da. Treba to što prije reći profesora da i on zaostane od toga. Ma ne može on je zaostati, zna ona sve, snema svega toga, pa je opet tražila. Ne veze, nego mi sam žao, eto tako. Više, sad i on traže cigaru. Na tome... Joj, bilo šta dobro, ona, ne jezi pravo, eto, neka. Adna nikad nije bio pravo, pa se sad tek postavlja, ne, pravo.
Tako. Tako je i za mene bilo u početku, brate. Ali uvijek je kasno na rad. Zato vam zabavno, Virgen, neću više nikom ništa da govori. I što kome god dobro kažeš, on to misli, zlo mu misliš i zaboli me briga. Ne bi ni meni niko pomogao, je li tako? Mislim da ne bi niko. Pa dobro, to se tako kaže. Da, čovječ, prubo čovječ, on uzela je cigaru. Ovo da podvoriš, pa popi, izgubila se od jednog voda tamo. Ma simpa, nije to, neke, nije to veliki čin. Ne. Pusti ba ti to, odatle se kreće, jarane moj. Neka. Pusti ba. Danas to, sutra rock'n'roll će još polje slučaj. Tako je u mene rođa krenuo, bez zezi cigare krenuo. A nije to već što je baš... Pa sam na čovjek na kraju bombu mu. Što što kaže Adnan baš u ovom čovjek korosu. Sam na kraju, nemoj me se. Nije smiješ, naravno. Znaš zbog čega mi ono, neko je alergičan na to, ja to stvarno ne znam niko zbog da se ne govori, hoćeš nešto ti zapjeva. Ali smi... A to nije tako, u mene rođak tako krenuo da ti cigara bez jebaci. Slušaj, slušaj, ovo. Nemoj me pogrešno, To, to je što ljudi, ovaj, ne možeš neke stvari, pa ti nekom se desu, znaš, nije ima to... veze krenuo cigare, pa na najžešći. Jarane, pa bu, pa Oprosti, ali... I na kraju... Cigare nisu ovo, to naravno gdje se čekio. Razumim to, a smišno ispalo, kako, kako si rekao, bez jebanci. Bići u trga u žvincama. Pa taj je bio luda, to nema veze sa cigarama. Ti njegovom rođaku da je lud. To je lud čovjek. Pa, mislim, šta sad, sad svako ko se radese bombu i lud? Jesi ti, Sonja, jebote, ono... Uj, sorry, ja ne bi o to ne smirio pričat, sutra. Jer ovaj u njega. Amičić dolazi na galu, ne, moram sranje za to. Ba dor, je, aj, stvarno, ono, nije... Ne bi trebao pričati. Pa da, ne bi trebali pričati o tome, stvarno... Mora čovjek doći napravit će mi sranje na galu, znači... Stvarno nije uvijedi to, ali, ali način na koji se reka malo, je, ono... On je to što će napravit će frku nacionalno. U tome što, što će se... Pobiće se i zaustavit će galu, jebem. Ko bre? Pa, sad počeo se jednu priču. Ništa, gotovo, gotovo, pričat, ništa, ništa. Sam ništa. Krenuo jednu priču, a tajte. Ko? Ne, nemojte samo od tome razglavati. Neću. Ne, znaš, ne, Sonja mene sve pogrešno shvata. Zna, zna, razumio ona, sam. Ona, ona bi se samo svađala. Ti si pričao o gubljenju principa, razumiješ, ali ona je rekao, cura je samo jedan duman da pojavio. Da. Tražio sam da ga pozovu ovamo. Koga? Nemoj da te pipnem ovom ledenom rukom za taj list, ima da ti bude list ladan u kurveno srce. Hvala, Ado. Koji imam čas, šta? Ja nikom. Propustio si bebićkinu cigaru. Koji čas, šta? Kakvu? Bebićkinu, bila pušila. Dobro, da, kaže, ide, kaže, baš mi fora. Naručila sebi one, one u kockici, znaš, one male. Šta je, bre, ona naručila sebi, bre, to su moje cigare, gde su te cigare? To su tvoje cigare. Gde su te cigare? Kod njim. Ne išla u slušovnicu i dobila ih. Ja, ja sam ću da izvini. Ja jednu kolegicu sam zna, prijateljicu, što je... Pa, na, tako je dobro ponašala sve jezike. Znači, glumila, ali nije znala ništa. Prva, razumeš. Italijanski, njemački, sve. Jedna po Italijana pričala, baš italijanski, ali svoj neki će... Ja, mene, mene, majko, mene. Kako je to? I oni su doslovno nju gledali, slušali. Je, ko je vama? Gledali, pa. Crte kokaina. Ili osoba glupa, ali ti prepametan, razumeš, Vukašine. U ovom slučaju mislim da si ti bio prepametan, ali... Ovo sa alkoholom popiješ. Ne znam. Nemoj, pa piješ. U osobi treba biti glupa. Da neko meni sad govori na hrvatski nešto, ja, da ne ga ne razumijem. Što ti imam noći? To popi. I ugćeš volju čitav noć tamo. Nikad mi nije tu izašao u životu. Pa meni nije izašao... Da mi je li frizura najljepša na svijetu. Znači, ovdje je mjesto divinje.